Jer islamski učenjaci, kada govore, baš ovaj šejh Kurejim Rađih, hafidhahullahu ta'ala, kad nam je dolazio u Bosnu i Bosna je počašćena da je mogla da ugosti jednog takvog sina ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve selleme koji stoji za jednog od najučenijih ljudi u Kur'anu koji danas hoda zemljom. A ima preko 80 godina. Ispričat ću vam ukratko šta se desilo. Pa je možda Allah dželešanuhu zbog te dove dao da on dođe već 2 puta u Bosnu, a ima 85 godina. Prve godine mog odlaska u Damask zadužio me moj šejh Ebu Humeid, koji je imam Fahdove džamije u Sarajevu. Čovjek sa najljepšim glasom, koji prelijepo uči Kur'an. I ja odgovorno tvrdim, a to je možda malo i pretjerivanje, pošto sam učio dugo godina kod njega Kur'an, pa njegovo učenje me dodatno čini emotivnim i fascinira me. Slušao sam na stotine i hiljade učača Kur'ana i to me zanima, to mi je profesija. Nikada još nisam čuo čovjeka da uči Kur'an poput njega. Da svaki harf izlazi iz njegovih usta i ti vidiš da taj harf je prvo prošao kroz njegovo srce, pa tek onda izašao kroz njegova usta. Kaže mi, hoćeš u Damask? Reko, hoću. Kaže, u Damasku ima jedan čovjek. Zove se Muhammed Kurejim Rađih, ja ga ne znam. Kaže, kad ga vidiš, otiđi mu kući, poselami ga od mene. I reci mu da sam mu ja poslao pismo iz Medine, grada Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, prije 17 godina. Tražeći od njega u tom pismu da učim Kur'an kod njega u Damask, da dođem. Pa kad je, kaže, dobio to pismo, okrenuo je s druge strane, onaj, kaže, prazni dio pisma i rekao mi je, dobro došao u Damask, onaj, moj plemeniti učeniče, ja ću te primiti, dođi da učiš Kur'an. Jer mu je ovaj objasnio kod koga je sve učio Kur'an, položio je za idžezetnamu šejh Muhammed Sadik Ebu Humeid, naš šejh iz Sarajeva, položio je Kur'an pred šejhom koji je kroz ovih 40 ili 50 godina podučavanja Kur'ana samo 2 ljudi dao idžazu za Kur'an. Njemu i još jednom čovjeku. Zove se Tamim Zu'bi, poznati učač Kur'ana iz Medine koji je porijeklom iz Sirije. Kad mu je ovaj to napisao, kaže, bujrom kod mene. Međutim, Allah nije olakšao da šejh naš ode u Damask da uči kod njega. I to je se onda vratilo se njemu pismo, ne to pismo, ostavio da ga čuva za uspomenu, međutim, Allah je dao da nije došao do Damaska. I sada ja kao njegov učenik idem u Damask da poselamim šejha. Dolazim ja za Bajram, puna kuća kod šejha Muhameda Kurejima. I uleme, i taliba, i moj budući šejh tu služi, ne znam ja ni njega tada. A ja kupio mushaf na 10 kirajeta koji je tahkik uradio šejh Muhammed Kurejim. Meni je u glavi rekao da mu čestitam Bajram i da mu kažem, šejh, samo se potpiši na ovaj mushaf, da ga ja s hadžijama pošaljem za Bosnu šejhu Ebu Humeidu, to će njemu biti hedija do neba. I ja njega selamim, rekao, selam alaikum šeha, rekao, ja sam iz Bosne, došao sam ovdje da studiram, a rekao, imam za tebe jedan haber. Prvo jedan rekao selam, pa onda haber. I ja njemu tako ispričam. On se iznenaj, kaže, ja se, kaže, toga ne sjećam. Kaže, ako ti tako kažeš, što je to? Rekao, vidiš je. Ja imam, rekao, ovaj mushaf, kupio sam ga, znao njegov mushaf, što je on. Bil se, rekao, mogu ti potpisati, rekao, da ja pošaljem u njemu s hadžijama, rekao, to će njemu biti, rekao, on je sad u Bosni dole. Kaže, daj vam. A ovaj, njegov učenik, kaže, šejh, ljudi ti dolaze, svaki 2 minute, 50 ljudi ulazi, čestita mu Bajram i ljubi šejha u ruku. Kaže, šejh, ostavi taj mushaf, nema vremena, ljudi ulaze, znaš, pusti ovoga mališana što je tu došao iz Bosne i nešto priča. Kaže, šejh, ne, kaže, daj vam odmah. I traži pečat sa kojim on udara na idžazetname. Kad završiš kod njega hatmu Kur'ana na pamet, on s tim pečatom udari, kaže, dajte taj pečat nositi. Kak je ovi sad ljudi skoče, šta je sad ovo? Morao sam ovo ispričati. I počeo onda piše, Bismillahirrahmanirrahim, kaže, od Muhammeda Kurejima Rađiha, poštovanom šejhu Muhammedu Sadiku Ebu Humeidu u Bosni. Kaže, dragi šejhe, on njega naziva.
dragi šejhe, kaže, ja te nisam vidio, ali kaže, zavolio sam te. I molim Allaha dželešanuhu da nas spoji, kaže, ili u Mekki, ili u Damasku. I ja, kaže, bi volio da ti predamnom učiš Kur'an i to bi mi bio ponos. Znači, čovjek koji je hiljade i hiljade hafiza izveo, tako govori. Molim Allaha dželešanuhu, kaže, da nas sastavi dobro na dunjaluku i na ahiretu, selam i pečat. I on zatvara, kaže, evo ti, kaže, ovo je, rekao, to je, a već ovi ljudi što su bili tu, oni već tek biraju. I od sreće, jer nisu navikli od šeha, on je strog bio. Nema kod njega par riječi i nisu navikli od njega tako da je nekome se otvorio. I on men daje mushaf, kaže, čekaj. Vrati, kaže, daj olovku. Kaže, što ja nisam rekao u dovi i u Bosni, kaže. Da se nađemo i u Bosni. Kad oni se počeše smijati okolo. Pa kakav ti šejh Bosna 85 godina. Gdje je Bosna, gdje je, oni misli u Rusiji, znaš, oni misli da je Bosna u Rusiji. Kaže i u Bosni. I uze onaj, ovako napravi, onaj torkutić, ono, znate kako se kaže i u Bosni. I zatvori dade mi ga. I taj mushaf preko hadžija došao ko šeha Ebu Humejda. Prošle su, braćo, godine. 10 godina od tada prošlo. Šejh Muhammed Kreim Rađi dolazi u Bosnu. Nalazi se sa šejhom Ebu Humejdom Fahdovoj džami i za 7 dana šejh Ebu Humejd uči napamet, prouči pred njim cijeli mushaf. I on mu daje džazu za Kur'an. I Allah je počastio da kad je, pošto i džaza nije bila tu sa njim, to je cijeli sened napisan, fino potpis, kad je dolazilo iz Katara, kad je dolazila i džaza, ja sam je preuzeo i predao šejhu Ebu Humejdu. Pogledajte, knjiga, Damask, džaza, krug se zatvorio. I onda drugi put kad šejh Kreim dolazi u Bosnu, onda sam ja učio pred njim i onda mi je stavio pečat na moju džazetnamu da posvjedoči da sam hafiz Kur'ana.